San svakog sportiste da makar jednom u životu obuče dres sa najdražim grbom i zaigra za reprezentaciju svoje zemlje. Naša sugrađanka, fudbalerka Tijana Krstić, to je ostvarila. Kada iz svog Krupca krenula u avanturu zvanu ženski fudbal, u Pirotu klub nije ni postojao. Išla je putem kojim se ređe ide. Kad sam ja počinjala da treniram fudbal, to je bilo 2003. godine, nije bilo fudbala ovde ženskog, nije bilo ni na mapi, niti priče da će da se otvara. Počela sam sa muškarcima malo, pa sam onda čula za ženski fudbal u Mašinac. Upravo ste rekli to, putovala sam biciklom do Pirota, iz Pirota hvatala autobus do Niša, odradila trening, vraćala se upravo tako istim putem i eto, to je svaki dan bilo tako. Tijana Krstić je 9 godina provela u Mašincu iz Niša, potom igrala za Napredak, Crvenu zvezdu i Spartak i Subotice. Sa Spartakom je 5 puta bila prvak države, 5 puta osvajala kup naše zemlje, igrala u Ligi šampiona. Karijeru je nastavila u inostranstvu, najpre u Sloveniji, u Pomorju, a sada je na Islandu. Igra za Reykjavik. Za neko ko dolazi sa juga, kako kaže Tijana, Island je čudna zemlja. Ipak je uspjela da se privikne na njihov fudbal i stil života. Eto, to je tako neplanirano. Nijotkuda je došao Island, zvao me, kontaktirao me moj klub. Pitali da li sam zainteresovana, rekla sam naravno, zašto da ne, probaću. Otišla sam i jako mi se svidjelo gore. Malo se igra drugačiji fudbal, gore je više trčanja, fizički nema glave, zato sam ja i odskačem od ozgo, jer mi igramo i glavom i plus fizika, to ide. Može li da se živi od ženskog fudbala? Pa, gore na Islandu može da se živi od ženskog fudbala, nije to neki veliki, da kažem, dinar, ali eto, može da se zaradi za sebe. Ja ujedno radim, imam posao pored fudbala, to što sam ja svojevoljno uzela, tako da lepo je se zaradi od fudbala i od posla. Tako. Tijana je prošla sve selekcije naše zemlje, stigla do A reprezentacije, igrala je u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo, a sada su aktuelne kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Prošla sam sve selekcije, sa svoje 14. godine sam ušla u reprezentaciju i dan danas sam standardni igrač, a reprezentacija trenutno. U kakvu nam je reprezentacija? Pa trenutno reprezentacija, imamo jako dobru ekipu, podmlađena je mlada ekipa i puni smo želje i snage da napravimo nešto veliko, bilo bi mislim i redno posle toliko godina. Srbija je u kvalifikacijonoj grupi sa Francuskom, Austrijom, Severnom Makedonijom i Kazahstanom. Posle dve ubedljive pobede protiv Kazahstana i Severne Makedonije, Srbija je nedavno u Nišu izgubila od Austrije sa 1-0. Nadamo se da će Srbija biti uspešna u kvalifikacijama, a Tijana Krstić ispuniti još jednu svoju veliku želju da zaigra na evropskom prvenstvu u Engleskoj 2021. godine.